Ja vas pozdravljam sve ispred opštine Pirot, dobrodošli u Pirot. Verujem da ćemo biti dobri domaćini jer da ne zvuči neskromno, ali ovih dana je toliko puno manifestacije u Pirotu da nemamo smeštajne kapacitete, dakle, fali nam ona rekonstrukcija našeg hotela u centru da bismo mogli da smestimo sve ljude. Posećuju nas ljudi, znači da Pirot ima vrednosti, da može da organizuje, da se dokazao i nama je drago da danas vidimo ovde iz cele Srbije pre svega dobre đake, a posebno želim se zahvaliti predstavnicima zajednice tehničkih škola, predstavnicima mašinskog fakulteta, jer ta sprega koju mi vidimo između nas koji se bavimo na određen način obrazovanjem i prosvetom, tu naravno brojam i školsku upravu, i privrede, odnosno onih koji će dalje da vas školuju, je neophodno da biste bili još uspešniji. Ja moram da vam kažem jednu stvar, kada sam počinio da igram šah, pošto ja malo se takmičim kao i vi sada ste došli ovde na takmičenje, jedan od mojih prvih trenera mi je video u rukama onaj strip Alan Ford i tamo smo pronašli jednu čuvenu devizu iz tog stripa koja glasi: ako kaneš pobjediti, ne smiješ izgubiti. I to mi je ostala deviza za takmičenje, dakle, ako kanite pobediti, ne smete izgubiti, ali ne važi to dovoljno za vas, ja mislim da ste vi svi pobednici, ja se ovde osjećam u društvu, sam praktično pobednik, a ovo su najbolji iz naše zemlje i nama koji se bavimo na neki način i politikom i ovom oblašću, ne preostaje ništa drugo nego da uložimo sve što možemo, naše napore, sve što nam je na raspolaganju, da praktično obezbedimo vaš dalji napredak. I mi se, što se tiče opštine Pirot, trudimo da to tako i bude.